Dragi gledalci, naš analitičar večeras relociran je iz Srbije, u recimo Meksiko, zbog pretnji koje je dobijao. I javlja nam se, nemamo pojma odakle, ajde znamo, ne bismo vam rekli da je u Tanzaniji. Dami i gospodo, pisac, kolumnista, jedan od autora podcasta Dobar loš zao, popularni Ivo Andrić 21. veka, ogromni, monumentalni Marko Vidojković! Dobro veče, Marko! Dobro veče, dobro veče, pozdrav iz Irana. Kako je tu gde si relociran na Jamajci? Muči li te nostalgija za Srbijom i kako se sad zoveš? Lični opis vidim nisi promenio, nažalost. Pa mogu reći, pošto sam se sklonio u zemlju koja je, dakle, slična po određenim karakteristikama koje ima i Srbija, osjećam se skoro kao kod kuće u Iranu. Imamo demonstracije, imamo teror režima, imamo verske fanatike, dakle, skoro kao kod kuće. A što se izgleda tiče, ovde u Turskoj gde se nalazim, ovo je novi fazon. Ne znam da si primetio, ali kapu sam promenio, obrnuo, kosu pustio i sad sam hit na plaži. Kao što znate iz svih turskih serija. Iako si, kao što kažeš, i sam u egzilu na ostrvu Vanuatu, radiš i dalje sa kolegom Kulačinom vaš podcast, pišeš kolumne za Danas, pa da li udaljenost od matice na bilo koji način utiče na tvoje stavove? Mislim, konačno si evo van Srbije, a ti si dalje baviš Srbijom. Pa zar tu gde si nema zanimljivih tema? Zorane, ovde u Ruskoj federaciji gde se ja nalazim na sigurnom, sigurno neću pisati o Vladimiru Putinu, zato što mi nije stalo do radioaktivnog čaja ili odlaska u Sibir, razumeš? Ili da budem precizniji, ovde u Belorusiji gde sam se sklonio, ne pada mi na pamet da pišem o Lukašenku. Na ovoj bezbednoj poziciji se nalazim baš zato da bih mogao da radim svoj posao bolje i uspešnije nego što sam ga radio zatvoren u četiri smrdljiva srpska zida. Naravno da nije prijatno kada iz sopstvene zemlje moraš da odeš zbog pretnji, ali još je teže kada iz sopstvene zemlje na sopstveni rođendan moraš da odeš, recimo, u Katar. Premijerka Brnabić je u studiju Pinka govorila o zaista neverovatnoj žrtvi predsjednika Vučića, koji je čak i za svoj 53. rođendan morao da leti avionom i nešto da radi. Dokle će, Marko, predsjednik toliko da se pati zbog svih nas? Predsednik je po svojoj prirodi paćenik, tako da će se patiti dogod je visok, debeo i zdrav, jel? Imali smo prilike da gledamo njegove patnje u Briselu, pa smo imali prilike da vidimo koliki je paćenik u intervju koje je davao Zoranu Stanojeviću, pa u intervju koje je davao, kako se zove onaj mali, Milomiru Mariću, a paćenik će tek biti kada ode u Ohrid, tako da njegovoj patnji i paćeništvu kraja nema. Ipak, rođendan se proslaviti mora, dakle, čestitke, dakle, mini sletovi na pijaci, dakle, bakljade, zaklinjanja u večnu odanost, orgije. Ne, pardon, to je plan mog sledećeg rođendana. A kako si ti? I mog. I tvog, da, da, možemo zajedno. Kako si ti zadovoljan obeležavanjem rođendana? Ti, Kulačin, ste redovno ranije slavili taj veliki praznik, koliko se sećam. Ako mogu da primetim, i ove godine ga slavimo. Dakle, vrlo radno i svečano. I pre rođendana, i baš na rođendan, i posle rođendana bavimo se isključivo Aleksandrom Vučićem, njegovim režimom i onim što nam radi. Tako da mislim da smo mu ulepšali rođendan svime što se dešava ovih dana. Kum gospodina Vučića, Nikola Petrović, slupao je preskupi McLaren, a javnost se pita otkud kumu preskupi McLaren. Kako se uopšte u Srbiji dolazi do McLarena? Evo, ja nemam McLaren, a ne bih imao ništa protiv da ga imam. Imaš li biznis plan, Marko, za mene i građane Srbije, kako do prvog McLarena? Nemam za vas i za sebe imam. Dobio sam od Zapada koji me sklonio u Kuršumliju na sigurno određene pare da otvorim određene hidroelektrane i ja ću sa tim solarnim parkovima u Vojvodini gde sam sklonjen na sigurno zaraditi brdo para poput kuma Aleksandra Vučića Nikole Petrovića i kupiti tri McLarena i to ne ovaka seljačka ko što on ima, nego brate Formulu 1 McLaren, Mercedes McLaren. Koji je idealan za beogradske ulice. I puteve. Znam da si kolumnista i banjalučkog portala Buka. Svakako si čuo uredniku Buki Aleksandru Trifunoviću i još jednom kolegi iz Banja Luke. Izgrebana su kola, divljački zaista. Samo dan
nakon što je Dodik novinare nazvao, citiram, spodobama. Kako ti komentarišeš događaj u Banja Luci? Dobro, ajde, bit ćemo sada malo i ozbiljni, zato što u celom srpskom svetu novinari imaju ozbiljan problem i, kako bih rekao, nije moja namera bila da ukažem na taj problem svojom relokacijom. Namera mi je bila da spasim svoju suprugu i sebe iz situacije u kojoj smo se našli, ali evo vidimo da to, ne da vidimo, nego u mom slučaju i dalje traja, vidimo da kada su drugi delovi srpskog sveta u pitanju, tu se odmah prelazi na dela. Ja mogu samo da pružim podršku Aci i svima iz Buke i svim slobodnim novinarima. Nemojmo zaboraviti i da je Oliver Ivanović upaljen auto u sred one kampanje i nemojmo zaboraviti da Republika Srpska planira donošenje zakona, to jest izmjene zakona po kojima će uvrede i klevete biti krivična dela. Dakle, oni idu pravo ka Ruskoj Federaciji u smislu svih mogućih sloboda i nesloboda i mislim da kolege slobodnih medija u Republici Srpskoj naročito moraju da budu oprezni. Marko, hvala ti puno. Drž se tamo u Palau. I za kraj, kada možemo očekivati da se vratiš u Beograd i ko je uopšte taj koji može da kaže, gospodine Vidojkoviću, stekli su se uslovi za vaš bezbedan povratak, dovlači dupe kući? Gospodine Vidojkoviću, stekli su se uslovi za vaš bezbedan povratak, dovlači dupe kući, reći ću ja samom sebi kada budem u ogledalu, kada budem tako nešto procenio. Do tad ću svraćati povremeno, nemoj da neko misli otišao pa kao ne, bit ću kao ona mala odvratna buva. Mislim što i jesam, jel, i po izgledu, ali bit ću još gori, znači ima da skočim, pa ću da ujedem, pa ću da se vratim. Dakle, jedna artiljerijska podrška. Do tada, veliki pozdrav sa Slobodnog Marsa. Dame i gospodo, možda jeste smešno kada ovako licitiramo o novom domu Marka Vidojkovića, pa lupetamo da li u Paragvaju, da li u Kostariki, da li u Kotežu, ali nešto je manje smešno kada shvatiš da jedan pisac i novinar nije bezbedan u sopstvenom gradu i sopstvenoj zemlji i da mora da je napusti. U nadi da ćemo se ponovo smejati uživo, možda baš tamo u Venecueli, zagrliću ga ovako na daljinu, Marko Vidojković. Hvala, brate. Ćao. Ćao.